Našim sugrađanima starijim od 65 godina zbog zabrane kretanja, zbog rizika da se zaraze koronavirusom, omogućeno je da nedeljom u ranim jutarnjim satima kupuju. Interesovanje starijih građana bilo je veće od očekivanog, ali je organizacija bila dobra i spremna da odgovori na sve izazove. Zahvalan sam našim najstarijim sugrađanima koji su veoma disciplinovano i uredno jutros došli ispred prehrambenih objekata i zaista u redu, poštujući odstojanje i sa maskama, ulaze u objekte i vrše kupovinu koja je neophodna. Takođe, zahvalan sam naravno pripadnicima policije koji u celoj Srbiji danas organizuju ovu aktivnost i pomažu našim penzionerima, ali pored toga naravno vode računa o zaštiti našeg zdravlja. Još jednom apel, naravno da u ostalim danima ostanete kod kuće, da poštujete ono što vlada Srbije nalaže i naravno ogromna zahvalnost svim volonterima i svim ljudima koji pomažu ovim danima da se i call centri organizuju i naravno da budemo na usluzi svim ljudima u ovoj teškoj situaciji. Hvala za ogroman rad, hvala za požrtvovanost i naravno hvala zbog toga što brinete ne samo o svom, već i zdravlju svih ljudi oko vas. Starijima od 65 godina na ulazu u prodavnice deljene su maske i rukavice. Iz trgovinskih lanaca poručuju da proizvoda ima dovoljno i da nema potrebe da se stvaraju zalihe, jer će se akcija nastaviti i narednih nedelja. I apeluju na sve ostale sugrađane da u to vreme ne dolaze u prodavnice, već da kupovinu obave u takozvano normalno radno vreme, kako bi samo najstariji građani imali mogućnost da nabave šta im je potrebno.